Ćao ljudi, danas vam moram pokazati jedan nevjerovatan bug u igrici Terraria. Znači, dobili smo prejače stvari. Ja sam dobio 500 HP. Taj bug se desio meni, nije Lionu. Vidite, gore imam 500 HP. Mana, ne znam koliko mana imam. Onda smo dobili, ja sam dobio ja sam dva Diddly Terra Blade, neki Pickaxe, se zove Pickaxe, i on je dobio isto neke, znači ja sam dobio, i dva Dual Hook. Opa. Koristi ono novo oružje, da smo našli. Da, izuzimo vremena da radim, gdje je? I stavljati ispred vrata ovo. I začepi. Znamo šta radimo i kraj. Gdje si ti? Evo me. Gospodin Lion, da tako kažem, nam je napravio sobe. Dođi. Da. Da pokažem. Ima to više mjesta kao što vidite tam dole. Vidite, ovo gore je moja soba. Moja. Neko je ulazim. A dole je njegova soba. Ovo vidio. Odvoji ću ti ove... Ovo ne. Ne treba HP. Ljubilo sam vam i ubio te stvari. Pa imaš i ti. Ako skupimo 6 lanca, moramo neku stvar napraviti, ali ne znam kako se pravi. Ovi imaju iznad 100 HP-a. Oj, ovo 100 para. Sam se reda biđe NPC, jel tako? Sad. Razvoj vrata. A popravi. To vala van para. Dođi u... Kaj je bilo? Ko te ubio? Darmor. Ovo je dao parti grotu po Darmor. A ti htio kolija baze, brat. Nisam ja, on je. Ja bio u svojoj sobi, on otvorio vrata. Tamo blizu je se, mislim. Hoćemo ići sada majnati. Nije baš da mogu. Ajde, idemo majnati. Kako ima tamo meni? Znači, ovo nije bio nikakav cheat, ovo je bio bug. Što smo mi ove stvari dobili. Vidite, imam Terra Blade. Jedan od najjačih mačeva u... Jedna sve! Otkud ova? Mislim da sam ja popio taj čest. I koristi hook, imaš ga. Pazi! Ubija tu ga dole. Ja ništa ne vidim. Ti? Sad je noć. Ovo je samo grozno. Ovdje je polako silan, pazi. Siđi malo pa stisni E. Da se uputi za pomoć otra. Nemoj da previše slotiš pa da crkneš. Mislim da sad možemo uz pomoć ovi naši pickaxe sve kopati. Možemo i ovo? Da, pokušaj. To mislim da možemo. Možemo to! Super. Idemo onda kopati dole. Moj pickaxe je malo brži od njegovog. To je bilo dobro za kuć, vada? Hoćemo negdje? Imamo malo HP-a, tamo svi napadaju preko 100 HP-a. 500 HP-a, ti 100. A imam puno, ti baš nemaš. U njemu ćemo naći life crystal da i onda bi 500 HP-a. Treba će nam možda puno, ne vidi. Dođi.
Hoćeš ti kopati To što mislim na mikrofon, ne može neki dole, ono. Samo. Ti kopaj, tu tamo stranu nećemo ovdje. Mislim, ti lijevo, ja desno. Hajde, brže kopaj tu. Ti dok kopaš sa svojim pikeksom, to nam pravi ciklinu. Ali to je drugčija, pikek, zbog toga. Da, stani, to je neki or. Pokupimo za armor. Kako se zove? Iron ore. O ne, površina stvara. Ne, kažemo sam. Tam ćemo kopati. Dali su 3-4 pikekcija. Ti se pazi da se ne ugušiš. A moram ti je paziti. Ja ću sad malo izroniti da dobijem zraka. Izroni i ti da dobiješ zraka malo. Ne mogu izroniti. Kopaj prema vamo, znači ćemo se ugušiti ja i ti. Dobro. Ovo zrak. Ja piksiju svijem udrati s ovim. Ok, super. Iskopaj ovaj tu tim. Ovo tu. Tu dole mislim, ovo. Što ja sad izdelim. Super, večera to i treba čist. Da, normalno. Za arbor. Rekao se začepi. Evo ti jedan healing potion popi. Izvijek. Kako je popijem? Stisni H. Da. O. Nema na čemu. Neku sam stvar dobio. Bateriju. Ne vidim. Dođemo. Dođemo, trebaš mi napraviti svjetlost. Čuješ, dođi dole, kopaj. Idemo tuda. Ajde. Ti lijevu stranu je desnu. Lijevu stranu sam rekao. Pazite ove lampe, puca! Vatrne zrake. Ubije! Tu, bravo. Dobro. Ja ću kopati dok termina, okej. Kopaj. Ja mislim da ću možda i otići nešto. Da. A ima neka druga dimenzija osim bedra? Ne znam, ja mislim da nema. Možda ima ako koristiš portal neki ili nešto, inače ovako nema, sigurno nema. Dok kopaš u to. Pokupi ovo ovdje, pokupi ovo! Šta je to uglo? Antidote. Šta je tu? Uglume antidote. Šta je tu? Ja ništa ne vidim bez tebe. Oto sa svojim mačem. Pauziraj video dok ne dođem do tu. Evo ga. Vrati. Ovo ne. Kako, gdje je? Meni sve nešto ima po monitoru. Izvinjavam se zbog toga. Izvinjavam se zbog toga. Live kopa. Meni se ovo nešto po ekranu pojavilo kad sam stisnula FPS-om, ali ne veze. Stone. Idemo dalje. Evo. Oprosti Vamo. Okej. Oprostite ljudi, ja ću pauzirati video dok ovo ne napravim što mi je na ekranu.